Prijatno, šefe. Jedva sam vas našao, mobil imam isključen. Ručam, Panjkoviću. Znam, šefe. Pa kad znaš što dolaziš, Panjkoviću. Tek sam ko drugo jelao, Panjkoviću. A kad čovjek jede, on mora da bude usredsređen na to jelo i to piće. A ne da rešavate kuće probleme. Javila mi se krtica, šefe. Moj deda je rekao, kad jedeš, ćuti. Važno je, šefe. Kad neko od nas dece nešto kaže za stolovom, odmah su onu drvenu kašiku čvak među oči. A jeo s veliku kašiku. A šta ti misliš, Panjkoviću, zašto naši političari tako kratko traju, a? Kako mislite? Zašto ne mogu da se održe? Na vlasti. Pa ti more na vlasti, Panjkoviću. On kad uđe u onu fotelju, on kod je ušao u salamuru. 100 godina može da traje. Ne na vlasti. Zašto se zdravlje propadnu? Zašto se zbabošu? Zašto se živci propadnu? Zato što jedu s mobilni. Zalogani ne žvaću, gutaju ko nojovi. I šta se događa? Crevo se grči, ne propušća ranu. I političar pati. Po propisu, Panjkoviću, zalogaj mora da se 32 puta žvaćne. 32 puta? Nisam znao. Zato izgledaš ko srušena šupa. Koji guta nesažvakano govori kroz zalogaj? Ima loše varenje i nesrećan je. Svađa se sa ljudi u okolinu. Kleveće iz njega kulja. Šta? Šta kulja? Govor od mržnju.